Ćao Relja, posljednji put kad smo se vidjeli, tebi je trebalo da krene kućni pritvor, tako, sada se vidimo kad je sve gotovo. A sad je ovaj totalno slobodan, mogu i da putujem. Evo da snimimo, nema nanogice. Nema, ostalo, samo je ostalo... Samo ta nanogica, jel si to uradio nakon kućnog pritvora? Ne, to sam posle prve nanogice. Kako je bilo u četiri zida, kako si podneo cijel taj period? Boga mi bilo odlično, što neče, mnogo sam se naležbao autotune, pevanja i ostali gluposti, tako da eto, sad sam se našao na početku nečega što mi je skoro znovo i opet imam šta znači, da učim. Znači, dosta nove muzike je nastalo u tom periodu. Da, sad treba i spotovi neki da izlaze, eto, CC3 da najavim uskoro izlazi na naš kanal Crni Cera, kanal za postavili smo ga prošle godine, ove godine ćemo malo više da mu se posvetimo i našoj staroj publici, malo i tvrđu muziku za njih. Šta ćete predstaviti u projektu CC3? U projektu CC3 sad trenutno nisam poneo, predstavit ćemo naše torbice koje ćemo da počnemo uskoro da prodajemo. Da, bit će u prodaji. Kaži mi, koliko su ortaci bili uz tebe tokom celog ovog perioda? Pa nema od početka, pa oni su u stvari, osim ono, porodice, kao Keva, Ćale, Burazer, oni su bili najveća podrška svakako od početka. Mislim, ja ne bi ni bio ohrabren, odnosno mi svi koliko nas ima ne bismo bili ohrabreni da ovoliko guramo napred, da nismo imali potpunu podršku odakle dolazimo, jer ipak o tome mi pričamo u našim pesmama, tako da to je možda bila i najveća podrška. Šta ste uradili prvo kada si bio slobodan, toj prvi dan? Kada su mi skinuli na nogicu prvi dan, slagat ću te, ali mislim da sam otišao u studiju nešto da snimim. Toliko ti je nedostajao. Mislim da sam otišao u studiju uveče, da. Snimio si traku sa Rastom, bili ste u sličnoj situaciji vas dvojica, koliko vas je to spojilo? Pa mislim, ono, svakako imali smo automatski dve zajedničke teme čim smo se našli na nogice i CZ. Tako da nije nam bilo uopšte mnogo teško da dođemo do nekog zajedničkog jezika, pogotovo što manje više delimo sličnu životnu priču. Tako da Rasta što se toga tiče, stvarno jedan od većeg računa. Jel ti dao neki savjet? Pa naravno, i to, i da vodim račune, i šta kačim na Instagram, i svašta nešto mi on savjetovo. I ne samo po pitanju na nogice, nego i po pitanju karijere i životno. Šta, na primer? Po pitanju karijere, najbolji savjet koji sam od Raste čuo jeste kad mi je rekao da je on svoje poslovanje napravio tako da on više do kraja života ne mora da nastupa. Dovoljno. Dovoljno sam mu ukrao znanje. Dovoljno. Jel si zbog toga napravio novi Instagram profil? Ne, profil su mi ugasili, to sad evo svi zapratite, Seksi Superstar, došao je vreme da Seksi Sirotinju dođe kraj, da on pređe u Seksi Superstar. Više nije Sirotinja. Slušaj, sam mi se desilo, trebao sam da potpišem ugovor sa sponzorima i to jutro se budim i nemam Instagram, naravno. Pa jel su sponzori imali uđaja? Vraćamo se, ne, bitno, ne, šta, evo, nabuđao sam ga brzo, šta stigao sam, 40 nešto iljada. Kad izađe CC3, to će pređe 50, to odme i to pesmu po pesmu. Sponzori su opet su. Izbacili ste, to jest Biba je izbacio album 422. I na coveru je kutija sa svačim nečim unutra. Da. Šta ste svega toga poneo večeras? Od svega toga? Čak ni mikrofone nismo poneli zato što imamo ovdje od organizacije, tako da ništa nismo poneli. Ništa od toga. Ja kažem mi, koliko si generalno zahtevan pred nastup, da li imaš neke prohteve? Pa u suštini svi imamo nešto što moramo, na primjer moram da imam alkohola kad nastupam i sad sam u poslednje vreme počeo viski da pijem, ne pijem više pivo, da ne bi išao svako malo u WC, na primjer eto to mi je, viski stvarno moram da imam da bi nastupao, ne, nije mi to, ne osjećam se dovoljno uz muziku, ako ništa nisam apsolutno popio, ali ne lešim se na nastupu, uvek sam normalno. Samo malo da se opustiš. Jes. Ovo je prvi nastup na Exitu. Da. To je dva puta nastupate, šta ste spremili, da li će to biti dva različita nastupa? Pa za sutra smo spremili ono klasično naše, to jest bit će i malo tvrđih pesama i sutra će da bude CC3 premijerno izvedeno na onom Genshin stage-u, da. A ovdje na main stage-u samo suvi hitovi. Šta će slušati večeras, koga još? Večeras, koja je još sa nama, 5 kopiju, 3 zona, Muka iz Bosne, Frenki iz Bosne, Stoku smo upoznali, Stoka je baš Burazer pozdrav za Stoku. Ne znam da li će još neko, ne mogu sjetiti koga svi ima tamo. Kako će izgledati taj nastup večeras? Ti, Ajsnik Rutin i Timber? Da, Timber i Ajsnik Rutin su, da, i mi Crni Cerak sa druge strane. Ma ja mislim da će nam bude... Jesi ih slušao kao klinac? Kako nisam, evo malo pre sam baš rekao, oni su mi prva grupa koju sam sam počeo da slušam. Ja neće Ale Pušta Gru, ne znam, Struka, Levo Desno, Beogradski Sindikat i Bad Copy su prvi koji sam sam krenuo slušao. Jel ti, kakav je osjećaj što ćeš učano pričati? Dobro, sad već manje više nekako jer sam slušao Rimski i Koronu pa ih upoznao, pa slušao, ne znam, ovog upoznao i sve. Sad ti je to već normalno. Drugo je što nastupam sa njima, ipak su oni baš neko s kim
toliko je teško da se mi sretnemo zajedno na nastupu da bukvalno ovako nešto mora se i desilo se. Tako, gde je ekipa ostala? Oni ne daju intervjue, samo sam uvijek ja si ti tu za medije. Kaži mi, da li si čuo za situaciju Surili baka prase što su se javno isprozivali? Čak su mi se razni ljudi javljali da misle da kao on je isprozivao nas, ali ne verujem da on isprozivao nas, jer pre par ne znam koliko ima kako smo se čuli, ništa se mi uopšte slutilo ka tome da bi on mislio na nas. Da, ne, nisam ni mislila na tebe, mislila sam, pošto on rekao, youtuberi koji, da, i tiktokeri, da. Koliko je njima mesto, pošto će jedan od njih nastupiti na Exitu. E, ali ja sam da čačko da vidim onda main stage, nisam vidio nikog od youtubera. Pa, mislim, konkretno ja Vaj će nastupiti. A Vaj će da bude na main stage. Ne znam da će biti na main stage, ali će nastupiti. Kakav je tvoj komentar generalno na što su youtuberi pa, nastupaju na istim scenama pa, da izvođači? Pa mislim danas je, pa isti komentar verovatno imaju i ljudi koji su baš old school reperi za nas. Mislim, ovo danas je postala muzika show, da ti pravi žurku, tamo nije bitno koliko si ti dobar, šta god, bitno je da ti napraviš show tamo gde ti odiš. Što nama dobro ide, a mi se opet i trudimo da budemo, evo mi smo prvi nastup u Barutani, nismo puli na playback na poli. Sve smo imali mi matrice svoje, sve smo teli prvi nastup da mi se krstimo i onda nas posle ne zanima šta će bude. I tako je bilo. Večeras uživo ili na playback? Ono ko je uživo, ja ću uživo dva telefona tamo i pare da mi vrište ljudi da vrište. Kad će sledeća neka obrada? Ovo ima jedna uskoro, ali ne smem da, zato što će se, radimo jednu obradu, jedne stare naše pesme srpske koja je bila popularna početkom 2000-ih i sa baš tom izvođačicom na kojoj je na toj original pesmi. Znači, pesme. Neka pevačica, pa će nam kažeš ko? Ajde. Dobro. Šta ćeš raditi posle nastupa? Ma ništa, odu smo odmah hotel, šta možemo, budemo iz pola sata, mislim. Znači, ostaje to u Novom Sadu. Ali ovako ne volim ja da se zadržam, kad tamo gde nastupam ne volim da se zadržam, volim odmah da odmah u hotel. I onda, ali razdelimo pare i ostalo i onda možda se...